Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dijelim sa vama recept za postnu lenju pitu sa višnjama. Zaista preukusno, mislim da morate isprobati. Izuzetno jednostavan recept. Za početak iskoristit ću 600 g zamrznutih višanja, dodala sam 2 vanil šećera i 1 kašiku šećera. Stavit ću da se višnje prokuvaju i dodala sam 50 ml vode. Zatim pripremit ću 2 supene kašike gustina i 3 supene kašike vode, pa ću sada ovaj gustin da rastopim. Kao što znate, već sam ja u mnogim receptima ovako nešto pripremala, odnosno ušpinovala voće, najpre višnje, jer ih zaista najviše i volim, tako da ćemo i u ovom receptu ušpinovati višnje. Kada se one prokuvaju nakon nekih 10 minuta, 15, smanjite vatru i onda polako dodajte ovaj otopljeni gustin, neprekidno mešajući. Vatra, kažem, ne treba da bude mnogo jaka i sada samo mešajte dok se smesa lepo ne zvusne. Nakon nekakvih 2-3 minuta možete skloniti sa ringle i mi smo lepo ušpinovali višnje. Lepo ću da promešam i da sačekamo da se ovaj naš fil prohladi, a za to vrijeme spremamo lenju pitu. U pitanju je zaista jako dobar recept postni. Pripremite jednu veliku posudu, pa u nju sipajte 250 ml mineralne gazirane vode i 150 ml ulja. Za ovaj recept potrebno je sada da pripremite jednu šolju koja je zapremine 200 ml i unutra da sipate 5,5 takvih šolja brašna. Znači one nisu do vrha napunjene, ali blizu. Zatim dodat ćemo i 1 šolju šećera, 1 kašiku gustina, to je kukuruzni skrob, a zatim ćemo dodati i 1 pakovanje vanil šećera i pola kesice praška za pecivo. Uzet ću 1 limun, izrendat ću cijelu koru od limuna, a zatim ću taj limun da presečem i da polovinu limuna iscedim, pa ćemo i njega da dodamo u smesu. Recept je, kažem, veoma jednostavan jer vi sve sastojke prvo dodate u posudu, a zatim ih zajedno izmešate. Ja ću sada u početku da uzmem ovako špatulu pa da lepo sjedinim sve sastojke i ovo bi trebalo da vam bude otprilike tačna mera da vam se ne lepi mnogo za špatulu. Ukoliko vam se lepi, vi možete dodati 1 kašiku brašna, samo nemojte ni da preterate sa brašnom. Ovo testo treba da bude zaista jako mekano, ali ne sme baš previše da vam se lepi za špatulu. Kada ste tako izmesili sa špatulom, ja sam malo pobrašnila ovako sa rukom i sad ćemo blago da premesimo. Tako 1 do 2 prstohvata brašna dodajte tokom mešanja i ne bi trebalo mnogo da se lepi za ruke, ali molim vas nemojte ni da preterujete sa brašnom. Kada ste premesili i dobili ovako mekano testo, podelite ga na 2 jednaka dela. Pripremila sam podmazan pleh, dimenzije 20 x 30 cm i potrebno je da ovo testo ovako lepo razvučemo. Meni je najlakše rukom, prvo malo da pobrašnim da mi se ne bi lepilo za ruku i onda jednostavno da izradimo po dužini tepsije i da odnesemo u zagrejanu rernu na 200 stepeni na pečenje. Ovdje sam pripremila papir za pečenje i ja sam ga ovako već presavila na dimenziju moje tepsije, jer ćemo sada da razvijemo drugu jufku. Potrebno je da opet posipate malo brašna po papiru za pečenje kako vam se ne bi zalepilo ovo testo i sada izradite u veličinu vaše tepsije. Zaista je krajnje jednostavno i ovdje mislim da može svakom uspjeti ovaj recept ukoliko bude ispratio. Možete nešto malo više da izradite ovo testo, neki milimetar više nego što je sama tepsija, kako bi vam kasnije bilo lakše kada budete ovo testo preklopili preko fila. Ovako ću ga ja sada malo još izraditi sa oklagijom i zaista je krajnje jednostavan recept i mislim da će uspjeti svima. Nakon otprilike 8 do 10 minuta izvadite tepsiju iz rerne. Trebalo bi blago tek da se uhvatila korica na prvom testu i sada možete da ovaj fil od ušpinovanih višanja koji smo napravili izlijete preko i dobro premažete, a zatim ovako uz pomoć papira za pečenje
jednostavno da preklopite ovo testo, odnosno ovaj drugi deo testa od naše lenje pite i mi smo ovdje sada već pri kraju. Još polako izravnajte da bude svuda jednako i možete sa viljuškom da probodete svuda lijepo kako bi se moglo lijepo peći, a sada odnesite u rirnu koja je isto zagrana na 200 stepeni, pecite još nekih 15 minuta na 200 stepeni i još nekih 15 minuta na 180 stepeni. Ova postna lenja pita je gotova kada ovako blago porumeni, ne bi trebalo da se prepeče, barem ja ne volim tako, pa je neki moj metod pečenja baš upravo takav da na polovini smanjim na 180 stepeni i da se ona sasvim lepo ispeče. Kao što ste vidjeli, ja sam sada isekla i jako je mekana, s tim što ja nisam zahladila, potrebno je da je malo prohladite, ali ja nisam zato što sam željela da završim video. Uglavnom, ukusna je kao da nije postna. Da li je zbog limuna ili ne znam zbog čega, ali vam svakako predlažem da obavezno isprobate. Mislim da od ovog testa čak možete napraviti i kao štrudlu. Preukusna je, toliko aromatična, nije previše slatka, odgore možete da pospete malo šećera u prahu. Ja namjerno nisam kako biste mogli da vidite boju kada je pečena. Nadam se da vam se dopada, javite mi utiske. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.